Vidi ga, vidi ga. Ja, pa ja sad kažem, ja znam da mi je sad period. Maš. Znaš šta kaže, nekad je svaki imao konja, sam samog sad gazio sa svaki imao. Jest. Pa kakvi, on sve radi, on radi ronda. Ode on tam za kuće, ako ja zapravo. Neće da nas pije vode u usta. Neće. Bila jedna žena, kaže, kad te čovjek razljuti, a ti kaj ovako doj. U njedra. U njedra, ja. Opet mi rekao šta to radiš. Sad će se vratiti. Puče se ko kobac. Drugačija priča danas nego što je bila nekad. Pa ne, ja kažem, bio je Boga mi, teško ga je bilo srediti. Dobro je, kažem, Boga mi. Isvekrla je meni, rekla, Boga mi, nagrantat ćeš. Nisam džabo plagiju metno onda. Jeste. Onda sam ja u plagiju, barem onu moju, a ja nemam nakitula. Nije znao. Ja sam njega pola naučila. Aha. Neće! Amo čovječe, kako će se živit, moraš nešto uznat. Pa ne moraš više ni lopti. Ona je bila lopte i odo. Tu šadi, nešto djedini, nije trebala je upala svjetlo. Čekaj da je kaj ne upala svjetlo, da si glavu. Tik, čekaj. Alo, gdje upala svjetlo? Tu. Pa ne vidi se. Aha. Uj, to je. Gdje je djedina buba? A, ko je došao? Mali, djedini. E, Maša, Maša. Ne, ne, ono, troje mi. Ono ište i sakriva. Čura, gdje djed, hodi. I ona je jedan crni i dvoje bijeli. Ne, vidi, vidi, vidi. Vidiš? Vidi, vidi se na kameri. Nema je nur 12 sata, kako se uče, kad je se okozila. Nije trebao pomoć, sama? Sam ja, ono, treće pomogao joj. Ova će za heptu. A, primakla se, buba. Buba. Ona će za heptu, ona 23. zaskoznala. A ti si to zapisao? Ja zapišem, sve. Evo vidiš, 23. 10. 22. Ova, 15. 3. 23. okozila se. Aha, ti zapisao datum? Ja zapišem sve. Evo i vidiš. A kako njoj ono ime? Žuja. A Žuja? Vidiš, eto, dan im jedan. A ovo troje su dobili imena? Nisam još nekaj, dvoje muški, jedno žensko. Rekao, neće biti kufe i čombe. I čombe, vidim što gleda u tebe. Juče je došla u mene bađa iz svastika, a sa kivana vrata došla. I sam gleda u nju i brekeće. Aha. Ona zna. Najavljuje. Znaš koliko je pametno kad ja ću vam ovdje sa kiva sjedne i čeka da i pomuze. I metne ovako obuče poluver i u džepove nameće kukuruza. I ona pravo ide i svoj džep pojede kukuruze, a njezin neće dirat. Naučila. Naučila. I dok ona progovori, ona bliže. Znači, njoj se je primaknula. Ako Bog da je, ona će do srede ove hepte za 6 dana. A čekaj, ono izvire noga tam iz nje. Nije, ono je, vime. Nije, ne. Repio je ono gore. Je sigura? Sad ću pogledat. Ne vidiš da nema ništa. Nema ništa, jel? To je buba. Gdje je jedina buba? A? Repala se. 15 dana znali smo mi vrć. Žito. A grah kad rodi, s konja vršemo na guvnu. Ne mlatit grah. To se vrše. Pa u to nas i odromo, što? To sam ja skoro rekao. Kuda bi mi mogli živjeti bez, sa očinom platu. Lako stajali i pričali. Kaj je Marko, ja vem majku da hoće opet doći glad, ja vem. Piži rek neće. Što je boj ti normalno, da hoće doći glad? Šta sad rekao ovi omladna? Ne zna ništa raditi. Pa nek se nauči raditi, bolo. A vidi kako je, šta? Kaže, me bjesa. Aj, ona kaže tu, ne. Šadi metni pa prodaj, to će žene mlade, ba, ma nek stoji dok sam ja živa, nek radim se oči kad nemoj. Gle, ja, ko oni što imaju? Pa ima neko, traži to možda. Vidio sam i bosanski stol možda. Da. Kaže, možda oni imaju, imate li vi? Hoće, traži. Nemamo. Nek ljudi metnu usobu, nek ima. To će se zapaliti, to će otići negdje. A ja sam... A i to je procedura. Ja, predstavljaj. Jer moraš je otkuhati. Štirku kupit, ispeglat, i ti si polio malo kafe i ti njega moraš otkuhat. To je više posla. Ali ono je tvrdo da je, ne morate biti i. Vremena je vremena. Znaš, radi, kad se traperec nosio? Da, pantole. Ne znam, ti se... 72. godine ja sam iz vojske donio traperec. Farmerke kupio u Dubrovniku.
one su ovako. I radio, i onda je bilo zajam za zapošljavanje u željezari, zna. Pa su davali koliko dobiješ one dionce. Ja dobio para, šta ću sa njima? I ja u Espre, u Varteksu, prodavnica. Štofova je odijela, ene i sad rad, to je najjača bila. Dao ja, direktor, šta je? Hoće rekao, ova tri štofa. Kaj skuš, mam, rekao, ovi je bolan. Šta ću sa njima? I ja izaberim tri komada, on meni naplati, ono vrati mi pare. Upeva pitanje, a u mene otečke je ravnjetno bio Zet. Ahmet. Ahmet. Kratina, krojač. I ja kod njega. Šta je bilo? Demi. Sve traperice. To je bilo, ali ja nikad nisam nosio komplet, već rasparim. Sako i pantole, sve drugačije. I onda je to, sve su one popavile tu. Nije istina. Nije, ima istina. Ja neću da pokažem ti. Ja sam iha priređivala, djeca nistila oblačili, ja to osjetio. Ja sam to, i to je bilo, ja svaku... I one stoje, znači one uske, nisu še široke. I evo, vraćam se sad ovdje, ponovno nosim traperice. Evo. On ti je uvijek bio modiran. Briga je njega što ima ženu i djeca. Ma jesam. On je se modirao, on je odo, on je ovo, on je ono. Patike stavite ovdje i ja mogu ovdje. A to je bilo, kaže, ja nisam zapamtio da se nije imalo. Pa di ćeš zapamtile ti sestre? Ja sam mlađa, zato što sam bila među mnogom djecu. Sve sam zapamtila živo, moj sinko. Di je Emir, oće li on konjaku? Oće, jednoga sad onda se vode. E. Mašal, Emire, mašal. Selam alik. Alikum selam. Čekaj čovječe, ja znam za, što bi rekli, stokonu krave i kad ovo nabavi? Evo, treći mjesec. Aha, znači to je nešto novo. Novo. Lijep je. Crveni. Riđan, kako bi rekli, jeli? Dlaka nije za popalut, ali eto. Dobro, vrijeme je možda malo sad ono, kad mijenja dlaku i... Dobro, došao je malo ispušta, ono sad je mladi, konj trećam godina. Ozbiljno. Deva, spastu. Još je pastu, jel? Jeste, bit će dok je kod mene. Aha, pa otimao se. Bunio se. Bolje je da se otima, negdje upada. To je istina, to je istina. Češ ti ovamo sa njim, jel? Sad ćemo ga malo... Ili da ja siđem dole, znaš, da to pita. Zna on svoju, abliju svoja vrata, djede i šećer i sve ostalo. Nemoj zeza. Bodi na vrata, ovdje čekao da mi vrata. Evo sad smije tamo auto tamo. Prvo će joj ne boji s onim. Sad ćemo pustiti vam da vidiš. Onda ti neće na ovu gradu se ogrebat. Ne. Kako je mlad, pametan. Vidim. Aha, aha. Oho, je. Daj ga tamo baliti. Vidro ga ovim. Tamo. Ode u njim. Sad će gore se valit. Vidi ga. Nema gdje izaći, jel? Ima, mora otići. Neće. Vidi ga. Vidi ga, zimska dlaka, došao ovako i čupa. Ja, pa ja sad kažem, ja znam da mi sad period. Maša. Znaš šta kaže, nekad je svaki imao konja, samo sad gazio sa svakim majkom. Jeste. Šta će on tamo nabijeti? I soku, ajmo. Jo, soku mu ime. Aha. Sad će se vratit. Puče se ko kobac. Pa mlad. Ko soku. Sad smo rekli onaj, bolje da baca, a negdje se zavarju. Ko sinji soku, što bi re. Ko je uzor, on? Je li zato i nabavljen, Emire? Ma više onako radi, šta ja znam, želji čeifa. Snimi ga sad ovamo. Otko je ovo, nisi mi spomnio da imaš volju za ovim, kad sam snimao i onda... Kon je oduvijek želja. Ozbiljno. Oduvijek želja. Vidi, ako sam zaboravio, nemoj mi zamjerit. Znam, kuda je prošao, neće. Hoće uštav? Neće, doće onda i pretkući, sad doće kocku šećera. Nemoj... Neka to daje, on to pamti. Krati se, neće bale. Mali! Odi! Hoć! Hoć, Moja nene skuha tri dana vreća brašna.
Pa mi volimo bijelo brašno, ima crno koliko hoćeš. Ali hoćemo mi bijelo brašno. Umrla vam mlađa sestra od ravnatelja što je bila. Nije bilo s tim ništa. Ona je u školu, ponese kukuruze i sira i na klupu. U mene brat ravnatelj, sve bježao kad vidi ona, kaj, joj, ona kaže jede kukuruzu na klupi, kaj nije sin ni djece, nije ništa, kaže Bog. I mi smo zatvorali, a netko vidio da se kukuruza jedi, to bez takve, da je sad kukuruzi, kako ono kaže meni mati i bebe, želit ćete vi? Gdje bi bio kraj? Tako je. Znaš kako je kod mene bilo? Ovdje bio špajc. Sad piću kada je ovdje. Bio prozor. Kupo. Ja dođem i na prozor vidim kako je hljeb, ja hoću pogaću. Šta misliš ti koji ovdje? Neću ja hljeba, hoću ja pogaći. Pa nema kaj pogaće, jučer je bila pogaća od danas. Neću ja hljeba, hoću ja pogaći. Sutra dan bude hljeb, ja na prozor, neću ja hljeba, hoću ja pogaći. I onda hoćeš pogaće kad imaš, hej Bože, kaže meni sve krva, hej, njemu je teško umiriti. Mislim sama, šta mi doje na redu? Ja ne znam kako spremat, a šta bude? No, možda me trebati, krišku i razgul. To je bilo, ne, to je volio. Nikad nisam šao na poslu, krišku. Oni sad pitu ne volim, a ja nemoj pitu razvijat. I čaj popijem i odu. Ali ja pitu razvijam na sofri, ovako. I vas da namjeruju, rekao, žene sve donose, ja vas da moram razvijati. Ja mi hoće ko donositi, ja bi rekao, vas da razvijati. Ja da si vidio jesenas, kad je ona pravila, razvijala pilao, trhanu. Mm. I ona je razvijala, a ja sam ovamo nametao ovako od sečija. I nosim da se suši. Metnimo papire. I Muhammed je sliku. Ja na kolagiji nosim i sterem onu jufku. A ja ne merem ustat noš, ja se utočim, hajbola nosim. Zaboravim, ne znam imam hodati kod Dereko, pa ćemo poslati kod Šadiju da vidi što je Dido pravio kao, da sad vidi kako Dido i razvija. Znači, ipite je počeo. Ja razvio, nosio. Pa znam ja šta je radio, ali... Ja. Aj tamo sunce, a ja vam razvijam u avliku. Ali fotografija ima, pa ti sad kontaj šta je? Ja, ne znam. Razvija, ja nosim tam da ne ustaje. Počelo svašta do duše. Potoče i ne odmiče nikoga, nego ni drugo, ništa. Svaka. Što jest, nemam šta. Emire, nismo se vidjeli sigurno dvije godine, pretpostavljam da ima. Pa ima jedna godina i po dvije. Ili god, tako. Za ove koji, evo, nisu u toku, ja mogu Emira predstaviti kao čovjeka kod kojeg sam pronašao najčišću štalu. I sad je tako, nemoj misli da neko da je štela pujrum. Evo, želi. Iznenadio sam te ovdje. I prošli si me put, iznenadio i sad. Imao prinova, uštali? Ima jedno tele, skoro jedno otišlo, imao. Maša. Brzo, borim. Nikad nisam zaboravio i ono tvoje rečenice, znači, ovaj... Ne bi ti mogao prvi popiti mlijeko ili pojesti proizvod neki mliječni onaj od tvojih krava, da to nije onako kako kod tebe izgleda. Počinje od, onaj, u mljekaru kad ide od higijene, od štalske. To znaju svi ljudi koji to proizvodi. Znači ako je neka bolest u kravi zastupljena, odmah mlijeko se odraza. Da. Onda dolazi do vraćanja. Mada ja ne dajem mljekaru, ali nemam s tim problema. Trudim se da je čisto uredno. Ne valja. I to mušterije prepoznaju, vjeruju da prepoznaju. A soko je, kažeš, životna želja? Pa uvijek smo imali konje. Onda najde nekad period kad malo nemaš, ne možeš kupiti. Sad da. Je uspalo. Malo u nevrijeme, svi su rekli budala šta će zima, ide da se kupi konja, šta su malo jeftinji nek sad. Aha. Pa eto, našao sam na jednom mjestu čovjek malo bolestan bio i nije htio više da drži, ja sam otišao kupio i nisam se pokaju. Dobio sam od BS-e internu, što bi rekao, informaciju, znači da je s područja Kaknja. Jeste, dozgo Brnjice. Ova iz Brnjice? Da. Eto, poznat mi je kraj, bio nisi sam tamo. Govorimo, ma ja šta negdje sam, Ogromno prostranstvo, sam ogrom. nema naroda koji svugdje sam. Nažalost, otanjava naše sve. Naše selo, neka svaka kuća imala konja sad. U cijelom Babinskom slivu dva čovjeka da imamo konje. Sad svaka kuća, gotovo da nema čovjeka, jel? Pa tako. Nažalost. Ima žena. Tako neka. Kažeš, bes ima žena. Žena, nema ljudi. Pa... Vidi, evo, snimio sam skoro jedno selo, 54 udovice u selu. Neće se udati. Pa, one su udovice, udala se, ne udala se, ona ima titulu toga. Znači, ona je jednom postala udovica, ne mene se promijeniti. Aj, nije Bože. Kakva je situacija u Pešovićima? Koliki su danas, koliko ima ljudi? Nisam brojio, ne, možda jedno 50-ak. Nekad sve skupa sa djecom, sa svime, možda nas ima jedno 150 do 160. U čitavom selu? Ja.
koliko numjera, da me podsjeti malo. Pričao smo jednom o selu, ali... Vidiš, ovdje u ovoj kući ima jedno, u ovoj ovdje kuće žena. Ali mislim na kuća, koliko kuća ima domaćinstava? Ne znam ja koliko ima kuća, ali sad ti kažem, nema puno, ima prazni. Puno prazni. I onda je podvoje. Najviše recimo, evo ti ovdje, ovaj šor kad kreneš, ostaće samo u mene djeca, ako bude po redu. Da. Ovdje udovac, udovica i dva udovca. I gore ona kuća gdje ona ograda ima, gore ima isto otac i sin mu i dvoje unučadi sna. I nema više niko ispod puta. I to je znači jedan udovac? Ja ovdje imaju dva, tri udovca i udovica. I tamo ima čovjek i žena i sin mu i snaha i djeca i ovdje u mene. I nema niko u ovom dole dijelu. A nekad nas bilo 20 djeca i petero ovdje. To je ovaj tvoj sokak ovaj čita? Ovaj sokak, jes, kako ide put. A ovako odoka ima preko 10 kuća? I može, ima više prazno. A, nažalost. Tako je ovdje gore. I jedno, dvoje, nema. I ostaju starci, što rekao onaj, doneste mi, babo, kad sam mogao nisi. Da, nažalost. I sad, što treba tebe, recimo, snaha da gotivi, ona se najavi doće, ti moraš motiviti snahu i sina. Do, pa ko ste? A recimo, dok od nas nije, recimo, nećeš naći negdje daleko da se slažu ko kod mene. Evo Emir jedan, on nema ništa. Ali on i kosi, i traktor vozi, i kupi, sve. Sad ćeš potrati. Kad neko dođe, gost, objavi su snaje, kosak ibe. I ona sam sjedi, ona i kafu, i ručak, i sve. Došle bi one i danas da ti ne snimaš, ali neće da se snima. Dobro, dobro, razumijem. Sve one. Kad to zaradiš neke strane, ona. Lijepe. Pa ima odlike. Lijepe. Pravo konja. To je najbitnije. Ko se razumi, prvo gleda kopitu, da konj ima stabilnu sticu, jako nogu, prsa, kratak vrat, široke sape, široko čelo, jedan žig, da je mlad, da nema bolesti. Pravi ždrijevac. Hrana čini maldovana. Oj, evo jas, brz. Gledaj ga. Šta trgovali s konjom, pa kad uzrat, kad nije bilo, morio je svega. Gledaj ga. Mlado ostreći. Ja sam nekad trkao, sad ne mogu, i on kad ostari neće moći. Mlado, osjećam trče rakija viće, podaj budali rakije pa šut. Barabije, podaj konju vjetna, izvita, ja sam jednom rekao, ovdje mi komšija snimao štala, to bišno kažu alatku na nakaz. Ima ona starinska, kaže, čuvaj se konja alata, pola šibonje čovjeka šabana. Kada stala riznici, da lep, kažu, sto alata, jedan budi, on je dobar. Dobar, jel? Tako je mina, ona spiri, igra, kaže, kad treba rad, neću ubiti, neću vjetna. E, to je bitno. Viđi što je on uzor od nas, malo, jedno voda, ja to pola voda, on uzor. E to, to, koliko para hoće, gledaj. Aha, i šećera, koliko možeš šećera pojeti za nas? Koliko god mu dam, ne stoji, ne stoji, ne stoji, ne, neću te pustiti, miram budu. Nemam ništa, vidiš. A željno igri, ko nema sad nekog posla, konji slabo radi, da nema ovišta parijada i štrapara, konji bi mrli bus. Ne bi se mogli ni vidjeti više, ni preko ovako kamere, što bi rekao. Da se mnogi buvni što se volovi bodu i konji vuku balvane. Ja ima tu od toga da nema, nestalo bi konja. Ono ima, mi se ne slaži možda velik teret ili nešto, to su njihove stvari. Da. Oni konji imaju svu pažnju, bolje nego ljudi. Ljudi to držaju, voli. Zato što se drži iz ljubavi. Iz ljubavi se drži. Da, sad što on kopča, to je njegova stvar, ali eto, svi su vidjeli kad izvede nije raga, sve je nešto nahranjeno. Da. Sve su. Koji hrane i kod sportice, što kažu. Moćni, jaki, što bi rekao. Kako ste? Dobre, kako ste vi? Evo, ne daj Bože, gori. Ljudi, nahranje. Dobre, hvala Bogu. E, to je ovdje najbitnije. E, super. Da. Sad zamisli. Oće li on Emire još rasti? Pa trebao bi još malo, ali više će masije dobiti. Aha. Ne bi valjalo da puno ne rasti. A, hoće da si igra, jel? A, kopa, hoće da mu dam nešto. Traži, znači kaže daj. Tačno je navikao, znači. Dobar, dobar.
Dobar, dobar. Lijepa boja, lijepa mu je frizura. No, Emi to žanim. Malo vuče na ove moderne, one muzičare, ali dobra je, dobra je. Ima pramenove. Znači, još jedan krug. Ima snage. A bolje kažu, naučio sam evo kako da snimanja, da treba konja istrošiti s vremena na vrijeme. Na šta je? Konj ima jaku krv. Konj je bolestan ako se ne kreće, ako ne radi. Još ako se dobro hrani, a ne pušta se da će troši energiju, ne bolestan. Da. Dobija onda mnoge bolesti, što mi ne znam. Nema zdravlje životinje za čovjeka. Mi to tek sad otkrivaju naši ljudi, koliko znači terapija, njegova jahanja, njegovo prisustvo, samo njegov miris, znoja, neko kaže smrdi, znoj smrdi, svači, koliko utječe na čovjeka zdravlje, njegova krv. Sve ima svoje. Sve ima svoje. Neće tači. Niko zatvori, nimi da se zatvorimo razbolim, ali oni pogotovo, oni su životinje krda. Naučili su kako se kretati. Da se uvijek da je... I slobodni da su. I prvo nisu oni zahtjevni. Konj nije zahtjevan životinje. Mnogi viću, treba mnogo sjena. Konj je čistač za krava. Što krave ne pojedu sjena, konj će to da pribere. Ozbiljno? Pa da, samo mu daj mu jednu određenu količinu žita po mogućnosti koliko možeš, a ne previše. Jer ako jede previše žita, njima je zub najbolja. Neće im naškoditi. On će evo, jede iza krava, izide i pobal iz zub. Vidi šta radi. E, druga je sa stvar, kad uvijek što uzim balbane, štrapari koji ide u šumu, on mora normalno jaču hranu, isto čovjek kad radi jaču hranu. Malo da ga dopinguje, pa da ga malo, mora mu dati. Postaje žešći, više žita jede i tako. A što se tiče sjenja, u njega organizam za varenje, tako da uvijek nešto čopka, tako vari hranu, tako opstaje. Znači, ne mora biti sjeno kvalitet, ko krav. Da. Ono što je, sam nek nije plisnivo previše. A? Evo vidiš, on već pase. Već pase. Kaže, izašao iz krize. Vegetacija, buja? Ma dobro, on je sad za sada, ako nam se želja pruži mogućnosti, kak je na fake šarca, pa dvaj vatovci ako budemo živiti. A to, ko Boga. Sad će to. Mi ovako kad gledamo, nikada, ali kad pogledaš tri i po četiri mjeseca, to prođe ko dlano odla. Zadnji petak u šestom mjesecu. Ja sam ja dva po. Ja se ovi našao, kaže, skoro bila nova godina, sad će nova godina. No je. Tako da, mislim. Jednostavno, prođe moj veso. Nema, prođe dok se okrenuo, prođe godinu. Eto, kažeš, rođendan ti je bio skoro. Kad pogledaš unazad, kako brzo je prošlo? Polako nije ni brzo, ni skoro, srednje. Ne znam, malo sad brže ovo vrijeme nekako prolazi. Dakle, sam išao u školu, mi smo išli u školu i subotu. Da. Nedelja bila sam slobodno. Pa kad sam radio na 4 dana, nikad prvo 4 dana, da budem 5. dan slobodan. A sad prođe... O, kaj je džuma? Kako džuma? Mislim da je bio jučer petak. Začas. Sad ne možemo promijeniti, nek ide kako ide. Ne a bit će bolje ako... Amin. Sve nek ide svojim tokom i... Sad ću otići dole. Op. Ima dole u njega pušti unive. On je moj Emire ko živi čače. Kad ga pustiš kokoš ode, kaže. Neka dođe. Pa nije mlađo ovo 2 dana kako je hladno. Jes, bilo ružno vrijeme, moram priznat. Vjeruj da sam se radovao da izbije sunce. Dođe, i meni je više da je adlo, ono sivilo. Pa zime nije ni bilo. Nažalost. Pa sivilo, zato ti kažem sivilo. Sve što ne bude u zimu, bude sad ova duda. Nažalost. Mora, kaže, nadoknaditi. A ovdje zna, kaže, ovdje biti snijeg doma, je? Pa dobro, kako, kad, evo vidiš, planine obijele. Jesu, ja visine. Ja neko se nas despio si, 8.6. ovaj padne snijeg, čobane stira s Vlašića. Do, a Vlašić. Evo. Ipak. A prije nekad nije bilo. Ipak, jedno kilometar iznad nas, sad, u ovom trenutku. Sad napada. Ovo je Božje davanja i ljudi su pjetljali prste. Šta se sve radi na ovoj zemlji, priroda odgovori. Priroda će opstati, nas neće biti. Mnogi su ljudi živjeli, pomrli ovdje. Tako ćemo imi, priroda opstaje. Led se topi i ponovo mrzne. Sve se stvara. Bila su ledena doba, tako smo učili, jel? I suše i sve. Znači, treba čovjek da se kaže, treba se malo vratiti prirodu. Šta je priroda traži od nas. A ne samo mi da uzimamo, mi svuda ćemo prste da mi upravljamo svim. Evo vidiš, konj pa voli prirodu, voli. Ne mreš ga sasputati, samo ga držati. Jest.
pa se valja po zemlji. Pa... pravimo od njega, što kaže, robota, ne može. Vrati se prirodi, prirodi su životu, nekom normalnom. Kad se mobitel zasiti, vrati ga, kaže, na forničke, fabričke postavke. Počne, kaže, štekat. Tako, dobro, da, trebam se malo vratiti. Dobro si to naveo. Emire, hvala ti. Si živ i zdrav. Tebi. Pa vidimo se nekad opet. Može, amira, kao voda. To ne mora se snimiti, može da dođe popiti kahva. Naravno, naravno. Ovdje uvijek narod bio gospodin. Samo ja mislim, ovdje je nemoguće popiti ovom kahva da se ništa ne snimi. Uvijek ima tema. Hvala Bog, pa je tako. Amin, amin. Drugačija priča danas nego što je bila nekad. Drugačije, ja kažem, ali bio je Boga mi, teško ga je bilo srediti. Dobro je, ja kažem, Boga mi. I sve krva je meni rekla, Boga mi, na granta ćeš. I sam džabo klagiju metno onda. Jesi. Onda sam ja u klagiju, barem ono moju, a ja nemam nakijepu. A trebala si iznije da snimim i... Pa nije, da sam znala da ćeš kovakvi, ja klenu u Irandi stoji. Ja imam jednog Irana Hadžija, ovoga prilikom salami. On će znači, kaže on meni, ja iskopčaj on. Jarane, doću ti, kaže sa ženom. Hoće žena, daj da vidim tu ženu. To je sredila čovjeka, kaže, pa da ja tebe sredim. Aha, da uzmi savjete. Ja rekao, hađio, vrlo jednostavno. Ili ti je popustit, kako ona hoće na žicu. Sad opet, ono, a probere, rekao, hađio te hoće. Ja. Kaže, meni žena sam kljuca, kako je ona sredila onoga, da ja tebe kaj sredim. Sa kima? Da se nije preokrenulo sad? Da nije sad kod besima čaša vode u ustaj? Jest. Ma kakvi, on sve radi, on radi, on onda, ode on tam zakuće, ako ja zapušim. Neće da nas pije vode u usta. Neće. Bila jedna žena, kaže, kad te čuje kraž ljudi, a ti kaj ovako dođe, ča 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 ča. Unjedra. Mašit, unjedra, ja. Opet mi rekao, šta to radiš? Da pođe mjesto, ni ti poješ nikad, de ovako, de nakon. Ne voli, ne voli on to. Ako ja pojem nešto raditi, meni poješ govoriti, nemoj tako da brzo ga uzmehuje. Znači pusti me, jel? Pusti me, ja ću raditi gotovo. Tako je, živća. A radi, ja ti neću nikad reći, nemoj tako. Tako je. Tako je. Radi naopako. Jesi mene brigam. Vičeš, kaže, kad ja tebe, kad žene budu, pa ja tebe reknem, nemoj tako kave peć, nemoj tako pitu, razumije. Kad ti počne joj pametav. Jel to pametovanje? No, tako je, tako. Pamet. Svaka čast. Nije znao. Ja sam njega pola naučila. Aha. Neće! Amo čovječe, kako će se živit, moraš nešto uznat. Pa ne moraš više ni lopti. Ona je bila lopte i odo. Briga otac bio pod glavom, hudnjak naki i sve radio. S mojom djecom bese nigdi. Pa to je on njega naučio. Sve živo dido. A njega upustili. Evo kada smo opet jedno nekdo. Njega upustili. Dole mi bili u podromu, ja radio noćnu, izradio, a ja najveće prije nadam pripremio opremu. Treba mi se na turnu izovu me. Ja došao, baba i mama rametelja negdje došli u goste. Došao kao jedan mene, Boga mi kaj nema ići na tlopte, treba ići u sinare, neću imati van kome. Kakve sinare, ba, prije bilo skoljmo u sinare, ti meni, ja tebi i zamjenu. Ne, ja čovječ odio lopte, ba. Ima dužan sinara. Kad čovjek na vrata, hajde kaj spremam, ali on ne znam toga da sjeza sjenova. Ne zna ništa, a ja znam. Ja odo lopte, hajde ti na... Ne, ja neću nikog tražit, idi nađi sinara, ja ću platit, neću. I ode. Ja te mam tamo, hoću strmo, on ide. Daj, kaže, pare, ja našao čovjeka kad idu sinara, ne dam ti sad ni para. I ja strmo ide, ude ja mu. Kaj ona, ja ću otići sinare. A kod je u sinare, ne mojte ja najem kod kuće. Nije, znaš ti u sinare, a tu je bilo sa smetova, troje sinare, 30 kona, 30 ljudi. Hajde nešto da vam, unukicu, Edo! Hajde malo da je snimimo. Neće među narod, ne morate. Neće, kaže, neće ja tamo, evo, goti. Ima i gosti. Prav unuka nam tamo. E, dobro. Ništa, evo moj narode, čemu vrijeme to mi vakit. Ja živ i zdrav bio, eto. Da ste mi živi i zdravi. Amin. Još i opet, pa da se opet sve... Ej, nemoj puno, ne dobro da padnem napoj, bolje s nogu. Znaš šta? Dobro, to nek bude po tvome, evo. Dokle je određeno, dragi Allah, što je dao. Moje svačanje, da živi 100 godina,
To je najveća kletva. Jel? Neće niko. Hej, neće niko. No, neće staro. Niko ne voli staro. Staro neće niko. Imaš priliku vidjeti. Omladina i staro ne može. Nikako. Ova omladina pe oči po svom tu. Ona kaže, nemojte mi ono spomljati starinsku. Imaš i djeci. Sve vam sebi da spomeni. I on će reći, aj bila, kako te zove baba. Da, prije. Nije to tako. Biće sepet na leđa i... Nema, jel te... Kako si ispričao priču? Jes, to ti je... Tako je, njegova mati znala sva šta priča to, kako je ona to znala, na pamet. Ja sad reći, bit će bolje ako... Amin, Sakiva. Živi zdravlji. Puno zdravlja. Amin. Puno zdravlja. Amin. I bit će bolje ako Bog. I tebi. I bit će bolje ako Bog. Eto onda, beso moj. I slasti među narodu. E to je, ali naj, naj, naj. Jes, jes. I pozdravite svoje tamo. Sve. Vaši. I svoju ženu i djecu i sve, da su živi zdravlji. Amin. Hvala ti. I mi pozdravljamo svu familiju. Ja, tako, sve. Stara od brata. I svu familiju što je imao po Sloveniji. Bio je rekao zet da dovedete besa, ali radi danas. Aha. Bio je rekao da kaj radim cijelu noć. A imao je ženu kaj ja da ga dovedeš gore meni u Riku. A sad kad kreneš kuće, oni su gore. Dobro, dobro. Pa eto da upoznaš mi zeta i s nama. Ništa, drugom prilikom onda. To je oštro. Oštra je ko čača. Ista. Eto, pratite, jel tako, vidite da sam non stop u Zenci. Tako, ja. Bilo je rekao da nema onoga doli Žarka. Došao opet. E, nisam išao do njega dugo, pa ne znam taj detalj. Ma znaš, taj je oni čovjek džaba da reći. Nek ima takav. Ma ne. On je izabrao tu. Tako, tako je. I ne budi. Tako je. Pa i nije bolestan, nemamo ni one, kako se zove? Zdrav kudre. To bez toga, laj sa šenarma. Da ga ne urekne. Pa to i ja kažem da se ne urekne. Pa mi svi što kaže, isto se nešto skrvuljamo, razbolimo. Urekne, jel da urekne ga odmah? A Bože, sačuvaj, kajde. Neću ništa god da vas ne urekne. Tako, nemoj, ti ništa i ne urekne. Alah, mane, da ste živi zdravi. Alah, živaj, živi zdrav bio. Alah, mane. Alah, mane. Eto, vidimo se. Pa salam se. Važi, hoću. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.